Miljane, dobar dan. Dobar dan. Čujemo se veoma često, da, pre svega u situacijama kada reaguješ zbog puta prema toplom dolu, ali i u drugim situacijama pratim sve ono što radiš i nekako sam smatrao značajnim, ajde da ne kažem za obavezu, već za zadovoljstvo, da rezimiramo ovu godinu za koju smatram da je jedna od uspešnijih kada je u pitanju tvoje rodno selo, ali rekao bih sada i nekako tvoje radno mesto. Ti si vršio dužnosti predsednika mesne zajednice i od tog trenutka kada su te izabrali nije bilo dana da nisi bio u akciji. Kraje godine, ajmo da krenemo da rezimiramo. Najpre ono, ajmo od toga oko izbora, kakva je to situacija bila, sve to došlo posle onih aktivnosti na odbrani Toplolske reke i tako dalje. Daj mi tu priču uvodnu. Pa, sve si upravo to što si sad rekao. Preporod Toplog dola je upravo i počeo zahvaljujući odbrani Toplodolske reke. Toplodolci su se prvi put ujedinili svi kao jedan, baš tad kad su branili tu istu svoju reku. Kad smo videli šta smo uspjeli da uradimo, a to je da se suprotstavimo ljudima, kako da ih nazovem, investitorima, tajkunima, ljudima sa puno novca, uspjeli da odbranimo reku, uspjeli da odbranimo selo, ja uvek kažem i Staru planinu. Onda smo seli jedno veče, svi gore iz sela, a mesnoj zajednici, razgovarali onako svi prijateljski, sve sam saslušao kome šta treba, kome šta fali, i rešili da krenemo od negde, da vraćamo selu, bar koliko i toliko moguće, neki novi život. Kao i u svakom selu, počinje se od crkve. Crkva je bila u jako lošem stanju, propala. Izvini, jel u tom nekom periodu se desio taj izbor, završio se dužnosti? Tako je, tu se desio izbor, završio se dužnosti, Čika Boška Cvetkovića. Čovjek je u stvari sam dao ostavku na mesto predsednika mesne zajednice. Svi su se jednoglasno dogovorili sa 44 glasa za da izaberu mene. To i nije bilo toliko važno u tom trenutku, jer ja bi svakako pomagao selu, ali eto, da ne bi, olakšavajuća okolnost je bila ta što sam ja ovde u gradu, svaki dan mogu da odem i do opštine i do urbanizma i bilo šta da završim, što on nije mogao. Tad sam izabran za predsednika mesne zajednice i, kao što sam napomenuo, rešili smo da krenemo od crkve. Tu crkvu smo pokušavali par godina pre toga da renoviramo, ali nam nije pošlo nikako za rukom. Obraćali smo se patrijarši, ne znam kome sve da vam kažem pravo, dolazili su, fotografisali, nikad nismo dobili ni jedan odgovor, niti je neko nešto uradio po tom pitanju. I onda smo se dogovorili, svaku selu da onoliko koliko može, neki malo manje, neki malo više. Dosta su nam pomogli turisti koji dolaze u Toplido, Toplodolci koji žive i rade u dijaspori. Tako da mogu da vam kažem da smo mi bez većih problema skupili sredstva i adaptirali crkvu. Šta ste radili u crkvi? Crkvi smo prošle godine zamenili krov, što je bilo i najbitnije. Pa smo onda ove godine odradili i fasadu. Ostalo nam je da zamenimo vrata, da okrećimo crkvu i da se odrade oni detalji od gipsa koji su bili propali i koje smo skinuti. Takođe smo se pre dve nedelje sa ljudima iz Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša dogovorili. Ljudi su nam izašli u susret da radimo na ikonostasu crkve i na freskama. Ikonostas treba da se očisti, nešto da se doradi, da se konzervira. Freske koje su propale zato što krov nije bio dobar će se crtati nove, one koje su stare će se osvežiti. Biće tu par mozaika.
Radović trajati, oni su rekli, prilike nekih 3 godine. Da. Tako da ja mislim da će za te 2 ili 3 godine Teplodolska crkva biti najljepša na Staroj planini, šta da vam kažem. Sljedeće? Sljedeće, također što je najbitnije, je vodovodna mreža. Naravno, posle crkve je došao vodovod na red. Glupo je bilo da selo koje se nalazi na Staroj planini nema vodu. Odnosno, vode ima, ali nije dolazila do svih kuća u selu. A vodovod je bio star 40 godina, napravljen tako da nikako nije mogao da se reparira, osveži, da se ispusti voda na par mesta gdje je crevo išlo u koritu reke. Naravno, tu smo kupili apsolutno novo crevo, zamenili ceo nov vod, skopali nove šahte, nove ventile i sad svaka kuća u selu ima vodu. Sve vi sami. Sve mi sami. Investicija, radovi, sve meštani. Apsolutno, sve meštani i također, kažem, sa ljudi... Gradašnica to isto uradila sad, ako se čita. Kako god, sve što smo radili, radili smo bez i dinara od države i opštine. Do tada. Dobro, vodovod je urađen. Ja se sjećam, slao si mi slike da ste počeli sređivati fasade kuća. Je li to sljedeće ili sam ti nabacio? Pa generalno da, to je sljedeće. Krenuli smo da radimo fasade kuća. U Toplom Dolu ima 29 ljudi i 19 aktivnih domaćinstva. A rešili smo da idemo jednu po jednu. Plus kuće u kojima ljudi ne žive, ali dolaze da budu tamo preko leta ili veći deo godine. Bravo, da. Pravili smo par nekih ne tako velikih projekata preko udruženja Ja volim Topli dom. Sopstvena sredstva, svaki vlasnik kuće je pomagao i on koliko je mogao. I ove godine smo uspjeli da renoviramo 5 kuća. I radove također tvoji ljudi tamo meštani? Mi imamo tu sreću da u Toplom Dolu imamo majstore da sazidamo bilo šta od temelja do krova. Tako da ne dovodimo radnike sa strane, angažuje se celo selo, što bi rekli Toplodolci, Garija. Kako? Garija, to Garija, tako, dobro. Tako se zove u selu. Interesantan izraz, tako da? Tako je. Išli od kuće do kuće. Majstore nismo plaćali ili smo plaćali nešto minimalno, kupovali smo samo materijal i tako krenuli jedna po jedna, renovirali jedno 5 kuća. Prošle i preprošle godine je renovirano, ja mislim, još 4 ili 5, tako da u Toplom Dolu ima trenutno 9 ili 10 kuća koje su apsolutno renovirane, okrečene u belo. Sad kad se popnete tu negdje iznad sela, vidite kako je selo iz godine u godinu vraća onaj stari sjaj. Mi na prodavnici, staroj prodavnici, imamo fotografiju od 1930. ili 36. Kakvo je bilo selo? Fotografiju 2020. kakvo je bilo selo? Nekada je celo selo bilo okrečeno u belo. Tako želimo da bude i sad. Prvo će naravno doći ove kuće u kojima žive meštani, a onda ćemo vidjeti, krenut ćemo po redu. Naš cilj je da sredimo što više kuća. Svesni smo mi da više u Toplom Dolu neće biti poljoprivrede i stočarstva kao što je nekog bilo, ali koristimo situaciju i napadamo ovu najmoderniju granu sad, turizam. Ja sam radio onaj serijal, projekat pod okriljem Stare planine i razgovarao sam sa tvojim prethodnikom. On me proveo, pokazao mi je školu, pokazao mi je ambulantu. Vidio sam da je sve to skoro propalo. Da. Onu prostoriju mesne zajednice, one stare slike, to treba sačuvati. Sve će to biti sačuvano. Kao muzej. Sljedeći zadatak koji ćemo da pokušamo da ispunimo, to je da oživimo našu zadrugu. Bravo. Zadruga postoji i dan danas. To je tamo u tom prostoru. Tako je, da. Formirana je još 1970. neke godine. Jednom reči, kako bi rekli, živa je, funkcioniše. Sad samo treba da je dignemo, da osim te prodavnice koju ima, dignemo na neki viši nivo. Sad neki će meni da kažu da ja imam možda malo megalomanske
projekte, ali ja mislim da to nije ništa, moji planove, nije to ništa apsolutno teško. Moj cilj je da kad budemo sredili selo, poslije turizma, se na obroncima toplog dola pojavi 1000 ovaca. Napravimo neku mini mlekaru, da se opet pojavi gore toplodolsko radnje, jagnje i toplodolski kačkavalj. I sad, ja mislim da ćemo uspjeti u tome. Da li će proći 3, 4, 5 ili 6 godina? Ja sam, veoma često si mi stavio informacije i reagovali smo i uklanjane su one stene. Šta mi je misao? Put do toplog dola je jedan od preduslova. Vi tražite da se ta mokra stena konačno ukloni, ako je moguće. Gradska uprava kaže da je to krupan zalogaj. Oni predlažu onaj put samo da se uradi most od brane. Bilo šta, samo da se može bezbedno da putuje do toplog dola. To je moje neko mišljenje uslovno, mada uvek prihvatam ono što meštani kažu. Sad se zadnji... Znam za tvoju borbu za taj put. Pa to je ona loša strana. Put je u jako lošem stanju. Takav je već 3 godine. Ne bi se ja sad složio tu oko toga da je najveći problem mokra stena. Mokra stena je takva kakva jeste, ali tamo stene ne padaju, tamo stoji to kako je. I imali smo problem, ja mislim, pre par godina sa nekim odronom zime i to je to. Najveći problem su klizišta koja su se javila u zadnjih možda 10 godina. Ovo zadnje koje je bilo najveće pre 3 godine se samo nadovezalo. Da je opština održavala put svake godine uz neka određena sredstva, da se radilo jedno po jedno klizište, mi ne bismo došli sad u ovu situaciju da je put katastrofa. I da treba da se 4 ili 5 klizišta rade od jedan put i da vrednost radova bude 25 miliona. Da. Tako da, apsolutno za to krivim opštinu. A kako gledate na ovu drugu ideju? A druga ideja je, to je sasvim u redu. To je veliki projekat, samo kad most. Vam kažem da treba se radi most, da se minira tamo pola brda, kako su meni rekli, stene. Ipak je najjednostavnije rješenje trenutno i koje sigurno će biti brže da se adaptira put u Temski, odnosno postojeći put. A i da se razumemo, Topli dom mora da ima jedan i drugi put. Znači, ljudi iz Knjaževca i Zaječara morati da idu preko Zavojskog jezera kad prođu za Topli dom, nego tu je Temska. Ja apsolutno mislim da to nije nikakva investicija za opštinu, s obzirom na to da kakve oni imaju planove za razvijanje stare planine turizma. Mislim da apsolutno ta sredstva nisu nikakav problem za njih. Možda trebalo da put ostavim za kraj, međutim, put mi je uvod u to koliko je ljudi tokom ovog leta došlo tamo i svi ti ljudi su prošli tu, neko strahovao, neko nije, neko voli uzbuđenja, neko ne, ali rekao bih da skoro ili nikada, ti to bolje znaš, nije bilo toliko turista i uvek kada te zovem, ti si negde na nekom vodopadu sa nekom grupom. Tako je, tako je. Pa u Toplom dolu ove godine do septembra meseca je bilo negde između 17 i 20.000 turista. Koliko? 17 i 20.000. Bravo. Posle toga septembra, oktobra je došlo bar još 3-4 hiljade. Svi su oni zadovoljni lepotama Toplog dola, Stare planine, ali pola od njih kažu dok se put ne bude popravio, više se nikad neće vratiti. Ja često dobijam poruke, Miljane, jel se radi put za Topli dol, jel se popravio, jel je bilo naznake prošle godine da će se put raditi. Čak su i iz opštine rekli da su obezbeđena sredstva koja su se umeđu vremenu negdje izgubila, nije ni bitno sad. I to je naša boljka. Kažem, 17 i 20.000 turista, to je zaista impozantna cifra. U Toplom dolu ima oko 60-70 ležajeva. Naš cilj je da od naredne 2 godine gore budu bar jedno 200 ležajeva, da bismo mogli da primimo bar deo tih ljudi koji dođu. Upravo si, ja sam cele godine bio i vodio ljude po vodopadima. Evo, skoro sam napisao na Facebook da sam bio 72 puta na Čungulju ove godine.
Jednostavno, ja to volim da radim, volim topli dob, u budućnosti planiram da se bavim time, planiram da veći deo života provedem gore. Tu je moj burazer, brat, svi ga znaju, Skansi. Sagradili smo gore neke apartmane, nešto smo renovirali, nešto adaptirali. Svi naši planovi u daljem životu za par godina su vezani za topli dob i za Staru planinu. Pa dokaz da ste upravo je to da, koliko znam, sve više naših ljudi, a i ljudi sa strane, traži stare kuće, traži tako placeve, želi da leto provede gore. Tako je, pa u Toplom dolu trenutno ja mislim da nema ništa da se prodaje, ako nešto izađe da se prodaje, cene su sad već, što bi naš narod rekao, otišle u nebo. Pa cene su došli do nekih 7, 8, 9 hiljada eura za kuću koja je totalno propala. Kuća koju biste morali bar još 10.000 eura da uložite, da je sredite i adaptirate da bude. Da li imaš uvid koliko je takvih kuća, placeva, prodato, odnosno, ajde da okrenem drugačije, koliko će ljudi tokom leta na ovakav način kao vlasnici doći gore da nešto rade ili da uživaju? Pa tako je, pa trenutno gore imamo petoro ljudi, pet porodica koje žive od izdavanja. Da li je to jedna soba, dve sobe ili kuća ili dve, ali imamo još sigurno desetak ljudi koji planiraju da adaptiraju svoje kuće, da žive u Toplom dolu, da puštaju turiste ili jednostavno samo da uživaju. Sad, nije problem da se vrate ljudi i vratit će se neki, ali šta je tu sad problem? Problem je kako da vratimo mlade ljudi. Nije problem sad, evo, ti dođeš u penziju da uživaš. Ali da vratimo ljude koji su mladi, koji će gore živjeti i da im stvorimo klimu da oni gore mogu da zarađuju i da žive od toga. Tako je. To je neki naš cilj u naredne 2, 3, 4, 5 godine. Neće to da bude tako brzo, ali bitno da smo se makli sa mrtve tačke i to smo se baš makli, ono što bi se reklo. Idemo u dobrom pravcu. Sve što radimo, radimo sobstvenim snagama i sobstvenim sredstvima. Kad bi se umešala država ili opština, to bi bilo puno lakše i vjerovatno bi još većim koracima gravili napred. Ja jedan primjer ističem stalno, primjer Pakleštice. Tamo sam razgovarao s nekim starim ljudima ranije i pitao ih za taj seoski turizam. Oni su mi govorili onako iz očaja, ma koji će sine dođe u Pakleštecu? E sad mi interesuje, to je bilo tako. Sad se svest menja, jeste da se menja i starostna neka populacija, mlađi su svesni, ali u kojoj meri u Toplom dolu razmišljaju, treba prijaviti, treba ući u zvanične tokove, ima li toga, treba to objaviti u Toplom dolu, ima takvih i takvih kuća sa toliko i toliko ležaja. Tako je. Dakle, to je jako bitno da Srbija zna, da turističke organizacije znaju. Tako je, tako je. Pa ja sa direktorom turističke organizacije, odnosno mi imamo jako dobru saradnju. Brat se vredan, dobro radi. Tako je, od njega očekujemo također tu neku pomoć. Kažem vam, ide sporo zato što sve radimo sami. I malo će duže da traje, a kad budemo opremili kuće, smeštaj bude spreman, onda će pomoći turističku organizaciju, onda ćemo napraviti sajt sela. Neće biti problem za goste, apsolutno. Svi kažu, ove godine je korona bila, došlo puno ljudi, šta će biti sljedeće godine. A ja im uvek kažem, da se vrati samo četvrtina ovih koja je bila ove godine, mi i dalje nećemo znati šta da radimo sa turistima. Tako da mislim, to neće biti nikakav problem. Jedna stvar koju sam zaboravio, trebao sam da je napomenem, mi sad radimo, pokušat ćemo da radimo projekat za renoviranje zadružne zgrade pored reke, to je ona zgrada ispod Velikog Oraha gde planiramo da napravimo muzej. Ta ideja postoji već par godina. Neka sredstva smo skupili, neka ćemo pokušati da skupimo u toku zime i da na proleće krene renoviranje te zgrade. Tu želimo, imamo jako puno fotografija, filmova Toplog dola iz 1930. 40. 50. Tu će nam biti suvenirnica gdje ćemo prodavati suvenira. Isto da napomenem da smo od prodaje suvenira cijelu jednu kuću ove godine renovirali, pa možda i dve, tačno još nisam video. Ljudi gore dođu, svako hoće da stavi 100 i 200 dinara, samo treba imati našta. Da. Baš apropo toga,
Gore dolaze ljudi koji vole šetaju. Tako je. Vede. Ali dolaze i mladi koji bi da padne mrak tu se zabavljali tako ili je. Tokom popodneva igrali fudbal, bavili se nečim, išli u ribolov. U tom smislu imate neke planove? Tako, imamo planove. U nameri smo da izgradimo restoran gde će ljudi moći da jedu, da piju. Već smo ugovorili par magaraca da stignu u topli dom, pošto su gore već deficitarni, nema ih, konja imamo. Kako bi ljudi, deca mogli da jašu magarce po selu ili konje. Takođe smo se organizovali što se tiče vođenja ljudi na vodopade. Nisam tu samo ja, bilo ko od meštana, kad god ima vremena, on iskoristi svoju priliku da odvede nekog od turista na vodopede, to mu je ujedno prilika da zaradi neki dinar. Ljudima je, s druge strane, mnogo bezbednije da idu sa nekim iz sela na vodopad, nego da idu sami. Tako da, za sve je to dobro. Da. Rekao si koliko je ljudi tamo stalno, oni su navikli na takav život, bez interneta, tu i tamo televizor ili ne, telefon. Međutim, sad ove nove generacije koje dolaze, njima je potrebno da imaju i SBB, i IPTV, i internet, i tako dalje. Da li u tom smislu pokušavate da nešto učinite? Tako je, ja sam bio u Telekomu, slao sam neke dopise, čekamo još uvijek odgovor, mi internet generalno imamo, ali nemamo dovoljno jak signal i nema ga dovoljno jak u selu. Mobilna mreža takođe, konkretno ja sam bio u MTS-u, razgovarali smo o tome, pa ćemo vidjeti šta će da se desi, da se pojača signal mobilna telefonija, samim tim i internet. Naravno, tu su satelitske antene, sa TV prijemnicima nemamo problema i mislim da će i to u hodu da se rešava sa svim ostalim problemima. Miljane, uspešna godina, rekli smo ono što je najznačajnije. Ajmo samo da izdvojimo nešto, što, mada si pominjao neke planove. U kakvom znaku će biti 2021. što se tiče nečega, ajde, od investicija krupnih? 2021. pa mi smo namirni da stanemo, da nastavimo tamo gde smo stali, da dalje krenemo. Rekao sam da će taj muzej biti jedna od prvih investicija. Uređenje kuća. Tako je, da nastavimo s uređenjem kuće, jedno 4-5 kuće da sredimo i sledeće godine. Je li vodovod pokriven svuda ili? Vodovod je pokriven svuda. E sad, pošto se povećavaju smeštajni kapaciteti, mi smo našli nove izvore, nove kaptaže koje treba da uvedemo u postojeći rezervoar, kako bi imalo još više, odnosno duplo više vode nego sad. To je sad već isto jako velika investicija i to sam sad ove godine tražio od opštine. 2800 metara creva koje košta, boga mi, nekih 350-400 hiljada dinara. Ako nam bude opština omogućila, kupila, dala, radit ćemo, ako ne, naći ćemo, mi za to novca nije. Dobro, ima ono participativno budžetiranje, prijavite se, predložite. Prijavili smo se, vidjet ćemo sad da li će da dobijemo to crevo, to je trenutno najveća investicija i trebalo bi nešto i opština. Da. Miljane, hvala ti, čestitam, odajem priznanje za sve što je urađeno. Za kraj, moram da pomenem jednu jako bitnu temu koju smo preskočili, odnosno nismo uopšte dotakli, a to je plaćanje poreza na selima. Aha, da. Jako tužna situacija i u svim selima na Staroj planini, ne samo u Toplom dolu. Zašto? Sad ću vam objasniti. Svi oni plaćaju porez na selu koji je jako, jako veliki. Toplom dolu domaćinstva plaćaju od 18 do 100 hiljada dinara poreza na godišnjem nivou. Ovih koje sam ja pitao, ima nekih koji su verovatno i manji, ali oni ne žive gore, imaju malo imanja. Svi znamo da je Topli do selo sa najvećim brojem grla krupne stoke na Staroj planini. Od 250-300 krava, isto toliko telića, koje apsolutno ljudi ne mogu da prodaju. Ove godine su došli, kao i svake godine, šverceri u selo, nudili im neke mizerne cene. Svi znamo da seljaci, ne samo u Toplom dolu, nego bilo gde, ne mogu da plate porez dok ne prodaju. Tako je. Šta tu mene boli? Mene boli što, na primjer, opština, evo sad je porez opet uvećan, na
građevinsko zemljište je, boga mi, baš uvećeno ove godine. Opština traži da se plati. Ako ne platite, znate kako ide. Sud, izvršitelji. A s druge strane, neće da nam napravi put. Neće niko da pomogne da posreduje u prodaji telića na Staroj planini. Videli ste kako prodajemo teliće na Staroj planini, odnosno Toplom dolu, preko Facebooka. Da. Znači, preko Facebooka. Video sam, da. Ide polako, jedno po jedno, ali dobijamo cenu koju smo tražili. Na kraju će ljudi prodati i platiti porez. Ali ja mislim da ne zaslužuju da se tako uopšte na okvodi prema njima. Znači, neće da odradi put. Također da napomenem da sam ja od ljudi bliski gradonačelniku rekao da put apsolutno neće biti nikad za Toplido. Ja bih želeo da me demantuje, da nisam u pravu i da krene put da se radi, ali nekako mi deluje da je ipak ovo prvo na prvom mestu. Znači, put neće, porez astronomski i mora da se plati. Neće da pomognu u prodaji jagnjića, neće da posreduju u prodaji telića, neće ništa. Znači, apsolutno, opština, selo, ne ulaže ništa, a čupa maksimum. Znači, apsolutno impozantna cifra od 70 i 80 hiljada da plate jedno domaćinstvo. Ljudi su ove godine u Toplom dolu rešili, par njih, ne znaju odakle i šta da se radi, da otpišu imanja. Ima 17 hektara šume, on će ga pokloniti državi. Naravno, to se neće dogoditi, bar dok je Miljan u Toplom dolu, a i ne samo ja. Pomoći ćemo ljudima da isplate poreze, pomoći ćemo ljudima da prodaju svoju stoku. I šta da vam kažem, tužna priča, ali sa srećnim krajem. Tako će biti bar u Toplom dolu. Neka ovo je tako. Miljane, hvala ti lepo. Hvala i tebi. Da, pratit ćemo i dalje. Mi smo medijska kuća koja želi da urbano razmišlja. Moj neki iskorak u razmišljanjima je da selo treba urbanizovati. Da se, zato se sve više okrećemo selu, životu na selu, jer smatramo da ti ljudi tamo treba da žive na način dostojan ljudi koji žive ovde. Tako je, apsolutno ste u pravu. Eto, zaboravio sam da kažem da smo iskopali septičke jame. Svako domaćinstvo je dobilo septičku jamu, što do sad nije bilo ni jedne možda u selu. Kanalizacija više ne ide u reku. Potrudit ćemo se da kući koje nemaju kupatilo dobiju bar to jedno kupatilo. Pokušavat ćemo da ljudima omogućimo što lakši život, samim tim što u Toplom dolu su ljudi mahom 60 i plus godina, a svako od njih, ako ne može da ide više da čuva stoku, svako od njih može da umesi pogaču i da isprži neki krompir, da opeče neko meso. To će se od njih i tražiti u narednoj godini i mislim da će im starost biti mnogo lakša od ove koji su do sada imali. Miljane, hvala za razgovor. Hvala i tebi.